Ekološki ustanak počeva na neumornom aktivizmu. Kroz pokret Odbranimo reke Stare planine organizovali smo prvi veliki ekološki protest u Srbiji. Vratili smo Rudinsku reku u korito, učestvovali u odbrani toplog dola. Čistili smo reke, gradili smo mostove i spajali ljude. Predlagali mere za smanjenje zagađenja. Nezakonitoj mini hidroelektrani smo polomili cevi. Uz naše pritiske, Pirot je izbrisao mini hidroelektrane sa mape Stare planine. Kao ekološki ustanak organizovali smo desetine protesta i blokada. Branili smo Revu i Nedeljice i Rakitu. Kad pravna borba nije uspela, izašli smo na ulice. Raširili smo seme pobune po čitavoj Srbiji. Čuli smo jecaje svih delova naše zemlje i hoćemo da ih sada čuju svi. Mi ne mirujemo. Mi ne čekamo da neko dođe i da štiti ono što je naše. Ne pristajemo da budemo saučesnici krađe sopstvenog života. I zato broj 9 na parlamentarnim izborima i broj 7 na beogradskim izborima. Moramo, jer ovo je zemlja svih nas.